Možeš treba da učeš i taj PUBG. Pa vrate, kad bi imao s kime da igra, naučio bi. Kupi, to ide na tvoj stream. Tebi nabavljamo gledalce. Ma da, i kad smo igrali, i kad smo igrali mobilni. Vi ste bre u vlaku na tvom streamu smo, na tvom streamu smo igrali. Je li tako, Vlačko? Vlačko! Trebao bi da časti. Aj, prigledajte zahtev, jebemo. Ne mogu, ja sam u partiji, brate, on njega izbacilo. A ste vi cigani, ej. Izbacilo? Hvala. Ne mere. Čekaj sad, dok taman dok on završi da ja podesem šta još imam. Ajde, šta šteluješ, brate, u porešavanju? Skidao sam Riot Junior Statistics server i namještao još nešto. Šta onda će bolje ići? Pa ne, nego u suštini gledali su na internetu, tačnije čitao sam. Šta je ovo? Ajde reci, brate, progovori, sliko. Da se kao možda preoptereti RAM, znaš. Mm. Ali kod mene nije do toga. Pa aha, sam onda skinuo ovo da vidim, bukvalno sad ću ti poslati sliku. Cijelu statistiku kompjutera dok igram, razumeš? Aha. Sad ću ti poslati. A rok molim me. Ajde. Ajde. Pa da vidimo, razumeš u čemu je problem. Evo, samo ajde da namestim. Uuu, bio sam čampion na 1000 nešto puta 2 klik sam. Rejujte kako, da. Ja sad ću ti poslati. Vidiš to? Ajde, da šalji. Evo, brate. Ja šaljem svima, brate. Ček samo da vidim ovo. Aha, tu ti pokaže kao šta, koliko FPS-a i kako radi procesor, kako radi ovo, kako radi da, ono. Da. Aha, to je ekstra. Ajde, miski. Tu čekaj, ovdje imaš za svako, za svako jezgro posebno i RAM imaš, da, jebote. Da. Ne, možda ovdje namestiš i još detaljnije, ovo je, ajde da kažemo, sredina. A, brate, moraš mi ovo pokazati da skinem ja. Kakav lik, ja mu napisao. Ja sam iskri zahtje. Lik snima live, brate, ja mu napišem veliki pozdrav, svi rejdujte Remija. JT, brate, ovo je Remija. A on sad počeo me pozdravlja u live-u, brate, ko ludak. Ko je Remi? A jedan lik što live-a isto. Čuviš? Pa to je onaj sinoć. Remi, sjećaš se budala? Za te je Vlačko. Remiza od sinoć smo pričali. Remi, brate. Ramis. Izvini, ja se izvinjam. Zove Pinky. Da li mi je oprošteno? Da li mi je okošteno? A i kako, počite kako se zovem. Ne mogu sad vidjeti. Miske sipi. Gi. A nije miske sipi, nego misi sipi. Kodilo. Pa nema, ali ovo je kao miske sipi gi. 200 popust gi. Idemo live-om, brate, ponovo opet. 50 dinara ekstra popust gi. A uzo mi čopljavi, čopavlji mi uzo ovaj, ovu nevidljivu usta ga jebem. A ovo je miski sipi. Oh. Aco, tebi isto dugačke ovaj dugačak koji je kabel od ovih slušalica. Da, predugačak, brate, možeš produžiti napraviti. Upliće mi se u stolicu. Da, majke mi ogroman kabel, evo. A gdje ćemo, ajde bjeti. A i HDMI mi dali 2 mm. Pa ja imam HDMI isto dugačak jedan. Ajde, gdje ćemo, jebo vas HDMI. Ma idu u pičku, materin. Idemo tamo kod Acinik. E, počeo je javno da disrespektuje svog tlačitelja na streamu, Vlačko mora prijaviti to. Ne, idemo kod njegovih sada ga tužimo. Ovdje. Ajde, tu moje... Nemoj cigama, ali nemojte mami reći, molim vas. Nemojte, ona žena jadna sekira, ima slabo srce. Ajde, ovdje mu živi čale. A, brate, sad kad uđem u ovaj... Ovo sam slučajno, jebi ga igraš PUBG, tamo se uzima na F, jebi ga.
Ja kad igram PUBG, evo vam ovdje. Brate, ovo je Rasula. Ja kad ovo, igram PUBG uzimam na E, a ovdje kad uđem da igram uzimam na... Čuti, tu su blizu. Ma ja sam ovo prejevo. Šta si prejevo? Onog robot. Ne, ne, ali ti kažem, blizu su. Ko gađa bre toliko? Gle ovo za snajper ovog. Ali bijeli. Biš peli, srići peli. Evo ti ovo. Ne, pa jebao mi f mater. Kako je? Bio da si u pravu da je polu debilan. Pa da, nije debil, znaš. Polu, polu. A no, ne, f. Vidi ga, vidi ga. O, nećeš pa igrati više PUBG, ja ti se kunem. A navika mi jebem u mater, a u PUBG-u sam... Igru je... O, ostavi to bre. Prvi sam vidio. Jel moguće, brat? Video sam prvi. Evo ga lik, brat. Šta si vidio prvi, ja teo da ga sad nek te rokne, boli me kurac. Sad si mi uzao pušku. Svinja ovak. Gdje klik? Pa jebem ti f, mamu. Ja ću da iščupam to dugme, sačekajte minut. Gle ga retard, brat. Samo da iščupam dugme, sačekaj. E, znaš kaj ćeš da dobiš? Evo ga, to. E, više nema f. On čupa dugmiće, e. A ne mogu, naviku mi prešlo. Bolje, bolje. Iščupo sam to dugme, brat, samo da ne stiskam. A navika jebem u mater i PUBG. Uvi što je namjerno za energetsku municiju, da ne bi ja... Ne. Ali ja je on. Ne. Oko van. Bravo. Jebem u... Evo ga, jedan lik unutra, pasi. Ne! Jebe, pa koji ti kurac, taj snajper. Jebe vas ja, brate. Ma beži bre tamo. A oni su nas pratili, brate. A, debil, brate. Ko? Ti. Zašto ja? Što si mi uzao pušku ispred nosa, brate. Da, pa ja sam i ubio tog jednog. Dobro. Kog si vrlo jedno? Ti pročitaj onog što je bio, koga je nokovo nego ja. Teško nokovati, brate. O, teško nokovati, brate. Ja ga nisam pucao, nijaca ga nije pucao. Pa, očigledno niste. Ne, nabio cevu u usta pa sam sebi. Svi raid, brata moga, Remija, svi raid. Rage. Raid. Sam ja raid. A meni komentarišu na live-u, ja nije ne gledam. Idemo! Poznati, viđeni, slavni. Samo Remi raid. Samo raidujte Remija i daleko će da gurate. Idemo lagano, svi raid. Još će smuvaš nešto oca večeras. Brate, naši šta je, večeras se mora da gori, brate. O, bo, bo, bo. Ala, gledao sam, brate, onaj lik onim gasovima kad ih zatvorio. Znači, samo raid. Gas pomoruje. Gde ćemo, omladino? Aco, ti sleti ovdje. A, duvaj ga. A kaj je rejdi? Na drvo, ko pavijan. A, bude... Ja sam u krim. On bi sa triple T kura deo nešto. Ko? No šta je? Oj. Pobio bi sve. On je zajeban su pušku. Evo ih likovi. Ne. Da mene već sjebali, brate. Oh fuck, bežmo. Gde da beži, mene nokovali, sve im jebem. Ja sam odi vamo, brate. Ne mogu, pobegao sam sad. No, gled, ne gađaju, brate, ubit će me. Evo, nokovaš. Ja sam se sakrio i ćošak. Moram da nađem neku pušku. Nemam ništa, čime ja ti pomognem, šakama. Gurni prsa u guzu. Jebi se s prsa. Umire, mati. Pa nije ni Vlačko mrtav, šta ti se? Teste, cigan, ni sad kad mi trebate!
A svi kod mene. Cigan mala, u pomoć! Ačko, gdje si ti? Na crka. Ovo je teo da me završi, brate, ja izašao. Samo si kretem, brate. Ajde bre, se tu iživljava na me. Braćo! Ko je izašao? A, Vlačko. Čekaj, doći ja po tebe. Morao sam pušku da nađem, mate. A što je takav, brate? Morao sam, brate, zato što on teo da se spiša po mi. Ko? A, taj lik. Ja se gušim, brate. U, tu su dvoje, pazi! To, jebo si i mamu. Ukočio si ovog jednog. Gori vatra, sad u nama. Sad će miske to izbaci. Neće, miske profi. A, miske prca to malo. A, jebi ga, za malo, svi joj za malo. Nema veze. Zakucala igrice, se skontao, zalagovalo. Remi, jebe koji je taj... Jebe mu od kilo i po da mu jebe mrtvo. A? A, Remi, ko je taj ovaj... Pa gled, debič. Andrej. Andrej X. Ko je to, brat? Ma nema. Andrej X, ko si ti? Si ti iz Ratkova. Redi. I urinirat ću po onom što ostane. Znaš šta je, bato? Kiša lije, ko da voda nije. Ovaj ko po kurcu da udari. Samo kad si ne bi... Jel streamuješ ti sad ovo? Kad si ne bi umiralo odmah. Da se ne ljubio. Veliki pozdrav sa... Za tebe. Koliko gledalca imaš? Aj pogodi. 1100.000. Samo raid na Markanov na raidi raid Remi 13 jest kanal, idemo svi. Ako smo ti rekli da ne uzimaš sebe. A pa ja moram da prdim. Ajmo svi, bato. Kaže, uljubiš me tamo da najviše smrdi. Čela. Usta. U kurme poljubi. Pa ti tu ne bi puno pogrešio. Usta vas jebem. Nemoj da psuješ na streamu, konjina. Ja da ne psujem dok me vi spuštate, marš! Mora klekneš kad tad. Hoćemo opet tvoj, nećemo kod njegovih. Idemo vam. Da nećeš možda da bude tvoj na mome. Aaaa. Kaj mogli bi što ne bi mogli, aaaa. Zilketa pitam ima neki monitor za mene. Ima jedan lik prodaje ovdje Samsungov, ali 19 inča mali monitor. A ne to, šta će mi to? Moje 24, brate. Sreća, pa sam izvadio dugme, sad sam teo da sisne fr. Sad bi te jebao usta onda. O. Ko koga gađa, bro, šta je to? Ko nema ono da se... Nema dugme. Ajde, ne dernje se, ne puca niko. Jok, ne puca, a brate, roka neko kida. Pa ti čuješ, brate, to su po tebu komšiluk neko roka. Pa moguće. Mama, reci, prid, ide kući, šta se? Obune tamo grabuljama, evo. Kaže, kada, ne, Anco, ama, bre, ja gledam live ovde od Remija, brate, on puca, ja. On igra Fortnite lik i snima live, ja gledam njega, brate, on puca, ja sve mislim da se ovde puca. Ako igra Fortnite, vidi se da zna. Brate, to su profi igrači. Da, to je retardirana igra. Što sam vidio... A ja sam mu isto rekao da ne volim što da igraš. Što sam vidio, brate, jedan lik što je napravio sliku, odlično. Kaže, zbog čega ti misliš kao da je Apex toliko bolji od Fortnite-a? Pa kaže, prvo i osnovno, kad zapucaš na nekog ne napravi zgradu na 3 sprata odmah. Dobro, evo te, ja stao ispred njega, on trojanskog konja sa zidom, evo te, ono...
Kaki, ja treba da ga gađam, brate. Da, to jeste, napravim stepenice do neba. A ja stigu jednu letu da stavim ispred mene. Letu. Letu da stavi. Lentu. Bente. Stavi ga nek sam. Evo vam ovde ova nova puška sa municijama, ako vam treba imam 60 metaka. Hvala. Ajmo dalje. Evo, ko te jebe, ja odo kod brata Misketa. Miske, rođače moj! Kaj je Remi, redi, brate moj. A jebote, oženi se s njim, evo. Remi, udaj se za mene, šta se? Ovo ovde lutano je. A ko se dogovarajte ko će bude muško? Će bude mama. Šta je po meni? Aca, on je nekako ženstveno građen. Ti mi rec, imaš sise kukar levuša usta te jebem. Ali to su grudi, dečko moj. Da, to su sisulje. To nije mekano. Da, to je sve. A tebi kad uskoro poraste brada, u stvari neće uskoro. Brada nije u priči. Ej, ovde je ušao neko u portal, ljudi. Ajmo u portal da vidimo gde su izašli. Ajde, vlaz. Brzo dok ne zađe. Spremi sačmaru. Ubiđi jebo. Aaaaaa! Gdje su? Šta je ovo, brad? Ajmo tamo onda. Gdje ga ode nazad, jel? Miška, si stvarno to kičmarčić? Nesprdu, otišli su od Ante ka vamo, a ne ovo... Aaaaaa! Vlada ušao i nesto portal. Evo sto iza. A? Koji ste vi ganci? Že si tnak. Tnak si. Brate, pa ja ne mogu ovako igrati. Ovo je ponižavanje. Oc, brate, bili čistači, ti se vesoli za nije. Bili ganci! Bili ove iz magne čistačice. Može biti. Ne mora da znači. Tačno. Evo ti puta 8 ovde. Ona što je mare. Zapucalo! Mamu ti mrtvu jebem. Evo ga, sad čekam da mu ispadne loot, ajde. Ajde, mali, baci. Ko igra je kod njega? Opa, mala! Doja, mašu pičku, mate, vem ti igri se mrtvo. Jebem govna šugala. Ajde, ulazi da bora ti gurali na silu. On se odglavio, nije. Izbacilo me, oca mu jebe mrtvo. Savuzao sam još što mi treba. R301, može. Neću, ja imam valkiru. Nemam municiju. Daj, brate, jebem ti. Igrica ti jebem. Što volim tako kad kupi sve što mu ne treba, pa onda ga... Duvaj ga, bre. Maš kupio kod cigan sve. Jesam ti rekao da će nam biti najkorisniji kao mula koja nosi armor, municiju i pušta. Šta je malo? Mršava mula. Oku znao, neki bole to drugo, neki otku znao bole. Na suncem se providi plućna maravlja. Emre, puno ponet ili dobro? Pa dobro. A take gaće neka moda njegova šuga. More potegnut. Ne znam, to je recimo ne loži više, a man čovjek sve otvori. Otvori terasu, otvori, sve otvori. Prokova strče i još ugršen. Jo, baci dim tamo. Dođi, pa sam gdje. Ne, da. Dobro. Crku je ovdje prvo. Ako ima Mastiff i Kraber meni. Ako Kraber tebi, ako ne, ako Kraber meni, ako Mastiff tebi, može? Moš. Ne budeš li cibar. Ajde, igraj ti, ja moram da skinem ovu trenutku, da uzmem neki 3/4, ovaj tata podloži ovdje, moš čovjek da dete malo. Nemoj se skidati. Da se naloži još malo, samo se ubaci u peći. Jebo, Marta, ne. Bacit ću dim. Nemo još. Kad sleti, sačekaj, odalji se da te ne udari, znaš da možda te udari. Aha, udari. Turbo charger. Shield. Bežma. E, što ti baci? Da bi se razbio. Pa nek oni misle ko je tu unutra u dimu. Jedna par. Kaže, a sad se štekaju dimu, verovatno. Voli je tu, mali. Pere, valjda. Eba, svoju krvavu pičku.
Kad sam gledao Indiana Jonesa, brate, stari onaj. Večera ću drugi deo. Viš, mogo bi ja da pogledam. A, o, ima, našao sam na sajtu jednom dobu bruka snimak, brate, svi delovi. Evo, šaljem. Hoću. Imaš prvi, drugi, treći, sinoć sam dva, jedan, večera ću tri. Aaaa. Ovdje smo bili, Vlačko, da ovdje smo došli. A vidim, brate, da smo... Ajmo, ali svejedno moramo u zonu vamo. Stani. Dobro, ja sam uzao shield, ti sad lutuj šta padne. A meni sad će baci shield 100%, pošto nemam. Pa da. Ovo moje brže pada nego ono. Ko je ovu daš njim? Ali od ovog tvog ne može da padne kraber. Kako će pa tam je? To nam vam odaš. Zodrata neki, evo neki je. Šta drugo? Ima onaj optiku, ono. Evo ti je optika. Imaš... Imaš li... Kako mi je malo pre zakucalo ono kad su tebe, znači pa oni lutuju acu, ja bacim bombu i taman sa sačmarom da krenem kojem po njima i ono mi zalaguje. Još nije meni nego sa server mrtvi. Evo mi, dobro ovaj će mi ostane, a moram nađem long bow što pre. Taman ja nosim municiju za long bow. Odlično, šta imaš? Mislim, ova, ne ova puška koristi istu municiju, Valkira. Flatline onaj ću mi Valkira. Imam ja hard, full na buđana ako hoćeš, imaj turbo charger. Evo ih liđa, leđa! Dole. Ježi dole, miske. Sad ću mi ja baciti ulti kad siđu do dole. Ajmo u kuću. Ne u kuću. Jure nas, brate, si ćora. Nemam. Bacio sam ulti. Bravo. Ma nemoš nokova me. Evo već su dole, brate. Aj ja. Šta ja da radim? Ma da, ovi po. Nemoš, brate, već su si... A kad ovaj jaca. Jede gole. A da. Ja, majko. Nacaretat, oni nije tu. Pada reče. Restartujem igricu, ostao sam ja u partiju, samo restartujem. Dok ne reče. A što? Nebitno je restartuješ. Nebitno je što restartujem. Da ti ne objašnjam se. O Bože. Ne razumeš ti te neke duglje stvari. Sedmišti, da. Ajde bre, evo, kako uvek upadnem s nekim, ono mi još bolje bilo. Četiri, tri, dva, jedan. Evo, ljučak. Oin. Ej, evo. Lost. Skini pikado, mi skidu piču. Kako da skinem sa zida? A, da. Jel još igrate? Naravno. Champions. Ma jevam susta. Brate, gdje je ovaj? Koji? Pa miske. Remi, Ramiz. Miske jevam te. Mississippi. Evo ga, Remi došao. Remi, brat, gdje sam. Samo ready. Ajde, ready. Ajde, svi smo ready, brat. Kako ćeš uzmeš ti? Nes. Ja ću ovog čopaca.
Ja ću Gibraltara uzim. Jao, bolje su ubit. Miske, tvoja procena, za koliko umirao? Ti za 3 sekunde. A ti ćeš pre mene. Ha! Ljuca po telefonu. A ko će nego ovaj brat, brat moj cigan? Što mi je drago, ovo gore sve za mene. Ovo bacio tim. Miske. Reci kad bacaš, brate, ne znam ko je. A pa, gledaj ko je. A da, ja ću nagađam. Ne piše, brate. Ja gađaj onda, šta ti radi. Ej. Aaaa, ne mora ga nerviraš, Miske. Baš mi nešto zvižde jaja. Ne znam da li čuješ. Čujem nešto Ne znam na kojoj su mi frekvencije, da možeš čuti. To moraš Vladu pitat, on ima ovo za to. Evo ga longbow. Eto. Ljepota moja. Još spolk treba naći. Viske, daj spolk. Dobro, u zoni smo. Ne dam vi ništa, bre. Tu igra s Gibraltarom, a ovaj će ovaj. A, Vlada. Bolje da uzu tele da vuče za sobom. Dođi. A eto ti ga Miske bližiti. Miske više vuče na slona i seosku džukelu. Da ga jebe. Mješavi. Evo, mi ko da se sklopili ovaj Amerikanac, Hrvat i Srbin, evo. Baš bre tamo. Pa jebu mater, dođeš samo se. Albanac. Ti si dalje... ko Hrvat. Ti si dalje najniži ovdje po činu. Zato silent. Hrvati su, Srbi su. Svali su. Svi smo mi dobri. Jesu se uplošio za stream. Moram poštem naciju. Svi su dobri. Hrvati su, majka. Srbi su govor. Zato ja niske možemo imati pogan jezik. Pa ja sam uvijek pogan. Zato ja vas. Po celom telu je pogan. Kaže, po celom telu je bogalje. Znači, ubedljivo najveći SMG koji možda nađeš je onaj Prowler, ali kad namestiš da ne puca po 5 metkova, nego auto, znaš? Alo, ovaj, brate, pesnice, evo te pola ekrana zvuk. Vas dvoje, brate. Čujem drop zonu. Kako ne radi boja ekrana, viš da je... Dobar lup. Meni je ovdje... Ako sam zakasnio, najebe sam. Da. Kako to boja ekrana ne radi? Evo ti za triple take. Malo jes da je CV-e, ali... Ali je okej. Tengo triple take-o. Ja ga imam, evo ga. Bravo. Aco, odi ovdje, imam nešto za tebe. Sniper. Aco! Dobro! Dobro, ako ne čuje, vlači pa.
A ne, treba mi, daleko sam ja od vas, da vidiš ti da sam. A šta će mi snajper? Aco, idi uzmi plavi shield. A, može. Što ne priča, opet ga ne čujemo, ej. A tu sam, možeš bre tamo. Hoće vam. Idemo u bunkere. Odavde ili će da izađu, ili mi ulazimo za njima. Vamo. Mora neka krv da padne, aco vreme. A? Pa to nije u krugu, ej. Zato i kažem, izaći će odatle. Tačno se će ga pokupiti. Recimo šta se... A, to bure. Uče me da ga uzim. Ureva me. Turbo charger. Čuješ šta ti kažem? E, ali ide ovaj turbo charger na triple take. Ne, a... Ide samo... Čok onaj... Precision choke, da. Rala, tam. Na longboat ide skull piercer. Idemo, ekipa, idemo. Idemo. A gde je Vlada? Meri skami. Ovdje ih čekamo, sad će ti izađu, braćko. A Vlada baš čeka sa 30 km. Ja sam dalje po. Odi da ga čekaš sa nama, braćko. A stvarno misliš da će tu izaći? Znaš! Znaš što smo mi tu da izlazili milion puta i čekaju nas. A ja čuješ, ova moja paca smoke, a još imam onaj scope što kroz dim i ono od onog smrdljivog vidi onako crveno metra, znaš onaj legendary scope. Ali, kako se zove? Ne mogu da me Digital ja threat, da. Mississippi. Ajmo, Darren, ne. Šta da baci? Ajde da vidimo ovu kuću dole. Dok ne izađe. Ili ima neko scope malo jače. Brzo. Jedan scope, ali mogu ti dati meni, ne treba ja za daljinu, ko za... Evo ga za longbow scope, ovaj čok. Mi bili ovdje, aca? Ne znam, ja mislim da nismo. Nismo, evo ti Phoenix jedan ovdje. E, ali ima neko onaj držač za snajper. Dek. Dakle, vrati, mi siromasi. Neko jebote, neko je sleteo ovde. Aha, ja sam čuo. Neko je nekog oživljavao ili... Što se desilo, Kanda? Ali nema blizu ovaj, kako zove, onaj džavo za oživljavanje. U, ide zona, ljudi. Čekaj, sad ne izlazu iz zone. Znam, ali čekaj, neko mora izaći, mamu. Aco, nisi u zoni. Pazite, leđa samo, znači ja ne mogu. Dođi vam. Vidi ga, nisi u zoni, Aco. Znam, mislim da ih čekam onda ovde. Vidio nešto, Aco? Ne. Velika si meta kad snajpuješ i još sa tim... Znam, vidim svetlom, brato, šta da re. Pa ugasi to na H. A na H, a? Da, a možeš i da upališ na blizinu kad se pucaš. Pa šta ćeš ti tamo, brate? Tamo idemo u zonu, budalo. Šta ću tamo? Eno, Taru se neće. Ajmo, mala. Hm? Imala boso noga. Vamo gore, idemo na balon, poupadamo. Ne redan je kameru, sad ćemo to rešiti. A kamera ova što snimate s turu i miš se iskopčala.
Idemo, kaže, ah, malo sa onoga, kako ti je sa onoga, kako ti je sa onoga. Evo ište dole se taru, ej. Ja tebe pratim. A? Jednog sam rešio, a evo ga drugi ovdje. Rešio sam oba dvoje. Pazi, mamo ima dole još jedan. Evo ga! To, rešio sam i njega. Ma ja sam car, ceo sklad sam sam rešio, bre. Ej, Bloodhound je ušao vamo u kuću. Si ga ubio? Ko gađa? Šta radi, brate, ovaj kumparica? Nisam ubio nikoga, brate. Samo ceo sklad, šans. Vlado, došli u prste? Evo, mater, kakav slepak noć. Ko? A, ništa. Šta je sad? Imate Fenikse ovdje, ja sam uzao jedan, meni dosta. Šta radi pumparica, braćo? Video lutku, koja je moja taktika. Balačko, evo ga longbow. Ne imam triple top. Vidio koja je taktika, su samo uleteli u njih dok se gaze. Ma ćao, brate, nisu znali šta ih snašlo. Treba mi scope, brate, jači. Jer nemam, brate, imam neki retardirani. Ajme, zaštitite za minut samo kameru, evo, rešavam, gotove. Ali ima neko, brate, scope? Kaka? Odovi, malo neki, brate, jači. Rešeno vreme, brate moj. Tako, šest puta, brate. Niko nije. Neko je uzao, brate, ili koji su imali 100%. Ja nisam uzao. Ja sam imao jedan, taj jedan i sad koristim. Už dva sklada su. Evo ti ovdje ovaj snajper, kako se zove? Longbow. Ovo, neko mi imam triple take. Uzim ja, a? Uzim slobodno. Znači te lupim kad crkneš uz stol. Ja nemam, ja imam puta jedan samo. A meni treba za ovaj triple take, bro. Čekajte mene, braća moje. Ovdje uzimamo prvo mjesto sigurno. Vidi, ja sam full ove roze. Uzemo, nemam scope, jebe. Kasnite toliko, gdje ste? Ja se healam, evo idu. Ola, gdje smo se razvojili, brate, čekaj. Ja vas čekam na ulazu u zonu, brate. Ne. Ja ću ukopčam ono da se brže kreće. Evo mene za minutu kod vas. Šta kažeš, Miske, kako sam ih obezekno, a? A šta kažeš na Miske, to u taktiku, a? Samo smo skočili, ne znaj gdje su. Šta kažeš na moju taktiku, ja se kopio na onaj kamen, odbrojavam i skidam ih health i rokam od prdu. To je loša taktika. Nisu me ni vidjeli, ali skidam jako sitno. Ali nama nije ni skinuto healtha, brate. Brate, ja sam letao na krov kući između njih i gazim od ozgo, jebote. Ja sam skočio dole, brate. Tebe bio, brate. Da, to te ujebalo malo što si pao dole, mogli smo od gore da taremo. Mene, a? Trigger 301. Imam ja to odavno. I to nabuđen skroz. I imam Prowlera nabuđenog skroz. E, ovaj scope, to. Sad ih vidiš u dimu kad ja bacim dim kao crvene mete. Ja, da. Taj si uzao taj zlatni. Da, za kumparicu. Nije zlatni, rozi ili zlatni. Zlatni, nego on ima, ne znam, tako i kod Stefana boje su malo pojebani. Evo ga ovdje još jedan sniper. Meni ne treba, imam puta 8, ja mislim. Kupe scope. U, taru se. Daju leći, brate, da rešimo odmah to. Tako smo juče s onim Albancem, sećaš se? A, lik je lepo igra. Gdje se taru? Tu iza mi. Viš da je to belo, tu je drop sletao. Ču belo, plavo. Evo ih ovdje, ne mogu fustić. Ući, a? Da, evo ga ovdje za vrata.
Mrtva. Evo ga još jedan tamo. Ne vidi nas. Ja sam ušao u kuću, ali ne vidim nikoga. Spremi onaj zlatni skup. Spremio sam. Bacam sve u skup. Lik je gore. Evo ga. Mrtav. Ja sam ubio jedan. Evo ga još jedan. Aco. A, noko. Dobro. Ima helta još, helt jedan. Bravo. Uživljavaj koga stigneš, ja ću ti reći da li ide nešto. Vlado, čuvaj se. Ja ću ga dići, čuvaj nas. Ajde, imam Feniksa. Svi su živi. Imam i ja. Treba ovog da ubijemo, da dovršim. Kako mi je bežem, namo mu jedan. Ja sam ga ubio, bravo, ajde se nakilujem. Bacio sam smoke. Healuj se, bravo momci, bravo. Imam 4 killa, brate. E, lik. Eskuliraj malo. Knockuo me, brate. Je. Duju u dimu, brate. Roknut ću ga. Ovo je moj. Nokulo me lik. Napolje je bombardovanje. Evo ga lik, ode skilluje odmah pod vrata gdje sam ja. Pobjegu okolo. Dođi, digni me jebo. Evo ga ovdje, gledaj ga, evo dolazi. Gledaj tu na vrat. To, nabacaj mu bombe, samo roke. Ne. Ne otvaraj vrata. Mene ubija, ali tebe. Nije njega. Dobro, polako. A, žmirka. Na, polako. Biće me. Miske, crknut ću. A ne mogu da dođem. Evo ga ovdje, nema veze. A lik igra lepo, jedan gusle, jedan. Polako, Miske. Bravo. Uzmi kartice ako može. Ćuti, pusti ga, nemoj da pričaš. A u nabome, brate, gotov sam. Beži gore. Nema škelta. Nema veze, ne može da se nakilio. 1100 kilo. A i ti što si trčao za njim, Aco, mogli smo ga dvoje čekati, brate. On uvijek najebe tako kad trčao. Pa dobro, brate, ne možeš sad da me kriviš, spasio sam. Brate, ne krim te, ali nemoj te se odvajati. A dobro, polako. A i on pogodio me sačmarom, skinuo mi sve živo, brate. Pa... I šil, ma da, brate, pa ne možda mi skine cijel šil. A pazi, lik je, brate, stajao pored nas. Sviđa mi sve kako idu ovi gejbovi. Za malo srčku nisam imao sad. Brate, adrenalin udari k'o da si jebo seju. Koga seju kalača? To cigani se izražavaju za sestru. A jes, budala jeo. Ej, jedan lik nam ostane, brate, strašno. A jebi ga, man. A on zadnji? Pa da. Samos. Ubili smo ceo sve, od njih šestoro smo petoro skinuli, ja dvoje. Za malo. Da smo njega ubili u champion. Ne, sir. Pa šta ti bi bolje uradio, daj bre, prvog su te ubili, čuti se. Pa ubili me kad vi pazite tamo vratom prošao kraj vas. Da, da, što ne paziš sam sebe. Pa kako pazim kad sam bio na drugu stranu leći mokrem? Dobro, nikad nisi ti kriv, ajde. Ha? Vama, sad ste ga najebali. Ja se uvijek pravi pametan. Što smo najebali? Idemo ovamo. Moram vratit F, brate, ne mogu vam markovat. Što se sad odvojio, Vlačko?
Nisam se ja odvojio. To sam ja slučajno, vratio sam fel. A joj, koliko ih je. Ala. Udari ga mamu. To, ajme, brate. Povasimo je. To. Ja sam uzao pištolje ovdje. Evo ti ovdje puška, Vlado. E da ga ubijem. Odi mani, doći njegov. Ti jebe. Evo ti puška ovdje, Vlado, brže. Uzao sam pušku. Okej. Okay. Veš gore, napali su. Ja sam oko jednog ljudi. Evo, dolaze ovdje, Vlado. Daj mi municiju, brate. Pumparicom rješavam sve. Uzao sam mi municiju, brate, za... A zašto sam teo pumparicu da uzmem? Evo ti. Evo ga, ovdje. Hvala. Daj, brate, dvoje ih ovdje imat, pa ti se... Lik me bije rukama, ma marš! Ubio me rukama, ja ne mogu reda. Evo i mene ruka. A ovo sramota. Ajmo kući. A da. Ovaj prst raspali da ga je... Kako mrzim tu pušku, brate, znači... Retardirana, da. Ja našao Havoka, brate mili, koje govno od puške. 3 dana mu treba da se zagreje. A jebe mu. Dete mrtvo, to ću reći. Ne. Prst. Jebi se s prst. Dobro, dok dođemo do 100. levela naučit ćemo polako. Ajde. Što, pa ide nam lepo. Što smirenije igramo, to nam je bolje. Ali ja sad igram sa mojim glavnim, jebeš ti ova. Ja sa mojim smrdom, u stvari ne veću. E, uzmi nju, bravo. I vlači ko ušto hiluje. I u kafanu. Bravo, bravo. Što bi ti sad rekao, Aco, i vatra. I vod. Kaže, aj, sad jedno, idemo. Aj reci, Vlačko, kako si rekao ovaj majstorima milicija, to nije čuo. Da, ja ušao unutra i razdor se, milicija! A ono, oni žive duši tamo, ne jebu ni 5%. Ma kakiju. Brata, ja popizdu, Sonja kaže, ispala mi konac, ja neću ja šijem, idi bre, ženu u vražiju. Ja pratim majstora, oni drkaju da izvine šmude tamo, ništa ne rade. Rekao, milicija! Oni ne znaju, oni jadni, neko se uzbiljio, neko se smije, ne znam što se dešava. Uuu, brate, 500 tima, bež unutra, unutra bež. Ajde. Ostavi neku pušku, mamu mu jebe. Evo te, lutaj tu dole, je. A ti si tu. Lutaj malo sutra, stavi mi nešto, jebe. A što me pratiš? Nikad neću razumjeti što me pratiš. Ali ti stvarno misliš da ja neću ništa. Stoliko retar, nemam dve, imam jednu pušku. I 600 različitih municija. Pa znao sam, nešto mu ne valja. Lopušteno, nije on krije čuti. Pa znao sam, izvini Vlado što te krije. Sad mu se izvini što je išao za tobom. Izvini Vlado što si išao za mnom. Ovdje su, brate. Miski, jesi ti sa mnom, jesi? Da. Čemo unutra. Gledaj ovo, brate. Čeka. A jebo mater, kako uvijek troje čeka. Ujebo mater. To si ti, jebem te ja. Acu, unutra je jedna kurva. Divi me, brzo. Mogu li ovdje? Oživljava ga, doći, oživljava ga. Pa ja ga oživljavam.
A ovog lika. A maš bre. A ona likuša čučnula i čeka mne, brate. Ja sam mislio da nije tu pa da te digne. Ja sam mislio. Kao sam ih izrešetao, likovi nisu znali gde su. Daj, sam čempion 2. Ja morat ću se bacit na neke igre gde manje pizdi, ovo je strašno. Brate, samo kad bi namestili u ovoj igrici da možeš kad te upam, da imaš više da imaš više života, da ne umreš odmah, brate. Da, više oni ti dali što više moguće, ono. Jednom kad te noku, jednom da te oživi onaj sa banerom. I to je lepo. Ha, kako nije, brate. Da, to je dobro. Ali opet ne moš, gledaj, sam će igra. E, pote. Ha! E, pote tuta bugarin. Bataj ga. Ne. Žinju. Skaži. Opa. Idemo. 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 Prozvuknu mu glas. Idemo. Idemo. Odvoj si ti, veš i od mene. Prve, cigano. Ajmo, braćo, cigani. Ima li negde neka puška? Nema. Lepo. Ja nađem u šest kuća jedan šil. I onda ovaj dođe. Me skurci. Aj u pičku materinu, kurvinu. Što slabi lutavi ovako? Ne znaš, brat, ovde uvijek bude jak lut, brat. Sad je toliko jak da je slab. Torbiče neko. Kako ne mogu pumparicu da nađem? E, to, torba treća level. Idemo lagano. To će ti puno pomogne kad krilo te gađe. Hoće, ja sam profi. Sliš li ti ove sramotne reči, vrločki? On je profi. Reče jedan jako pametan čovjek. Blago gluvima kad niđi u vremena pučnja. Kaže, u čemu, pitali jednog dedu, kaže, u čemu je tajna smirenosti? Kaže, ne raspravljati se s budalama. Kaže, ali to nije tačno. Kaže, u pravu si. Što sam gledao, brad? Joj. Zatvorio ga. Tako i zacu. Kaže, u pravu si. Dobar si. Upravo si. Možda mu i kapši. Upravo si. Kaže, stišće. Evo ti me... Ima tamo pis kiper ako treba nekom. Evo ti ekstremat. Šta još imam tu? Ne dam ti više ništa. Gledaj, ne znaš šta će prepati. Gde ste vi, bolesnici, jebaj vas. Imam dve puške, evo ti ga peacekeeper ovde ako ti treba. Ovde, Vlačko. Avo. Imam. Netko li se može.
Treba mi samo čok za njega. Ajmo bre na kanap, vrtimo se u krug tu bre. I ne na kanap. Mogli bi tamo ono jembe pojede. Ne na kanap, nego vamo onaj pit. Ima vreme, brate, još minut. Ajde! Gde? Vamo, pa u krug. Što volim da igram sad s ovom kruparicom, brate? Ja, ovo ne bi. I moj drug. Morao sam da pokupim ovaj čuk. Nije čok, mislim. Čuk. Čuk. Aleksandar. Sergejević, čuk. Čukač. A možda ovdje nisu bili? Bili su. Otkudno. Zašto je lutovano, verovatno, jok? A si glupi, evo te, si paljevina, evo. Lutovano se pojavio. Kanda neka strašna muza. Ima li neće neko? Ovdje lutano sve. E, te skazi, le, na, sve. Evo ti ovdje triple tech. Ozbiljno? Mhm. Nemam municiju za njega. No, ni ja. A ti onda uzmi. A, pa naravno. Bicikli nije moj, uzi ga. Gdje? Gdje je vrti putek? Tamo gore na terasi. Nemoj da mu kažeš. Imam puta šest, ako ga uzmeš mogu ti rad. Uf, uzio sam ga, daj. Dođi. Idi. Zakači se na drvo da ga je. Evo te vodom. Evo te ovdje. Evo ti ovdje puta dva, jedan puta puta dva. Ne treba. Ej, Taru se ovdje unutra. A dobro, mogu si dođeš malo dalje. Pa ja nemam šiv, brad. Puta šest scope. Uf. Puta šest. I ovo je puta šest. Četiri puta osam. Hoćemo ovo zakucati na vrata. Ja bi. Pakla. Ajmo. Ma joj, sve otvoreno, brate. Pazi da nema, brate, da se uprdamo. Ovini svedoci smo. Ima li ko kruva? I šence. Meni je reniz međ, otvođi je. Enih. A, ovde. Gdje vidi kako su se sjatili. Evo cela ovdje. Se krsta sjatila. Vidi ovdje. Evo ovdje, ovdje u kući ima svašta, gle ovo. Ovo se healuje, bre, gađate. Čime da ga gađam, čarapa. Siguran da nema niko unutra. Slao je ovu bre, gađa sam ja, da ne sad. Ja ne vidim nik. Vamo. Evo, evo ti triple tech još jedan. Uzmi ga miske. Imam ja scope za tebe, nosim ga. Ajde uzet ću. Gde je triple tech, kaco? Gore vamo. Ovde, ovde. Ne, triple tech, gore ovde, a? Da. Ovde u kutije bre, ovde. Evo ti scope. Ček samo da bacim heavy municiju. Evo ti šest puta scope. Imam ja scope. I evo ti municija. Od 60 komada. Ali još to. Evo ti od mene 20-30 komada municija. Evo ti 13 komada. Dosta ti. Bolje što nego ništa. E sad kad bi još našao ono za njega. Čok. Aha. Ja ne ili, ono. Ili stok, a nema pa, veze. Više, pazi gore su, ja sam jednom tu gađao, samo... Ja mislim da su... Evo ga! Evo. To, brate, reši ga, reši ga, reši ga, reši. Pazi je. Levo. Levo, levo. Moram municiju da promenim. Izađi odatle.
Leđa, leđa. Gdje je ovaj misirac? Pazi, leđa, miske! U kući je. Eto ga. Pa da, kako uđete u bojica, umrete tako na brzinu, ja ne znam. On mi zatvori vrate i ovaj me ubi. E, a taman smo se opremili. Ja vam kažem, ima gore više pet. A rešili smo jedno i drugo za malo. Ja ne znam, brate, ja neću više da signaliziram gde su, uopšte. Što? Pa zato što ja vam pokažem gde su vas boli kurac i ode tamo. Zašto su nemam snajper, će mi da gađam na daljinu. Ja pumpar sam otkinem, brate. Hvala Remi, brate moj. Da pucaš na Hvala njih. Remi. Ko? Ja? Aca ide iz kuće u kuću i tačno kako umjesto obrnuto kada ovaj puca on direktno naleće na metu. Ko to? Aca. Kad sam otak. A ovaj ga gađa peacekeeperom, odvaljuje ga. Pa i ja isto, bravo. On kako izleti ja u Acu pogodim. Ajde, Aca, ovo s Acom. Aca. On kako izleti, pogodi ga. I ja isto ga pogodim, što neće fazu. Pa zato ja umirem, zato što me gađa moj čovjek, a ne protiv. Koliko ova ženska što on igra s njom liči na njega, to je nevjerovatno. Duvaj ga, bre. Malo da je buljavira ja. I ta psova liči na tebe, samo što brkove nema. Aj, panda ne liči. Znaš. Mislim da nikog nema sa nama. Džabe. I ja dva puta na redom naletim na Mozambik. Ujebem ti majku, usta krvavu. Ti onaj klip. Ko taj klip? Isto. Jebo ga Mozambik. Usta krvava. Ja imam bik. E, gdje? Daj kamen da uzmem da zamenim ovaj Mozambik. Sad ovo bi govno spavio. Da uzem neku letvu. Gađem ih s letvom, bolje ću ih pogoditi nego s Mozambikom. Ali si vidio kako baš su iskakili taj Mozambik? Kad je govno puška, brate, šta ti nije jasno? Isto i ova mašinka što se ubrzava. Daj tu pičku materinu. Ako znaš da gađaš sa snajperom, značiš i sa wingmanom. S wingmanom ne smiješ brzo da pucaš. Nego polako, ali da pogađaš. Šalim se, Aco, dobar si. Bolje si nego što si bio. Ajde, brate, jebete me, brate, svaki put igram... Šalio sam se. A znam se ti šališ, ali uvek me jebete tako. Svaki klip mene pljujete. Ja se izvinjam ako sam ti povedio osjećaj. A ne, ja ako kažem nešto za tebe ili za Vladu, odmah Vlada na mene ili ti na mene. Pa zašto se on ja držimo zajedno. E, tako, kažu, tako već 3 godine zajedno se držimo. Da. To i Stefan prolazio. Šta, što se ja i ti držimo zajedno? A. Šta njega boli kurac? Šta mene boli kurac? Šta se? E. I ti si na korak... Čuješ, on je polako na korak u tome da se držimo sa njim zajedno. Čuli smo ciganska putka, 3 stepena. Jeste, bio sam s jednom ciganom. Izjavi to na javno pa, smješno čuli. Si javno. Upravo si ti izjavio. Izjavio. Jele, dobio sam zlatnu ovu... Počinje brada, backpack. Brada počinje da se znoji. Znaš Lasko? Last heal. Seri, sad mogu da sam na živu. Brzo se healuješ sa shieldom onim. Ne, dobit sam torbicu zlata. Da, to je fast heal, da se, sve što koristiš od štitove i ono brže ti se, razumeš, duplo brže. Je,
ja sam ne znao. Znaš šta je fascinantno? Evo ti ga R99. A neću 99. A mora ga uzem, brate, neće dva pištolja da nosi. Znaš šta ću? Longbow Wigman. Slušaj šta ti pričam, stoko, bradate. Stavi ga, jebote. Kako piše Longbow Wigman, a neće da ga... Aaaa, ne. Ovo ga vidimo. Ovo nudi je vidimo. Ace, Ace je na korak s tim da se sa njim držimo zajedno, znaš? Malo me fali, ali uvijek si izmiče. Da. A fascinantno je kad se Vlačko i ja pokoljemo i onda se neko umeša treći u raspravu, onda taj treći najebe. treba neko metko i za pumparicu. Ne, ali meni trebaju ti munja. Aj pa kur, treba meni. Zato ja mislim da poneo ništa od toga, zato što znam. Ja samo što imam 620 bombi i to je sve. Ja imam Feniksa. Treba nekom za snajper, ovo za pumparicu mi ne treba. Za longbow treba, to će ga čuo, čim ga nađem. Ajde idemo polako. Nađite mi longbow. Lako, usput, uvijek ti ga markujem. Jedino triple take uzivam, zašto mi je bolje. Uraz, što sam gledao na netu, neki lik, Aco, čuješ, Aco? A, slušam te. Neki lik koristi triple take na blizinu ko sačmaru, pošto znaš da on ispaljuje 3 metka. Ne, serio. Odjednom, znaš šta im radi, vratite mi li. Zbara treba, znaš kako. Onda midrange, ćao. Ja sam vidio da ljudi lepo igraju, brate, i lepo nišine kad imaju veliku podlogu za miše i kad uspore skroz senzitiv. Nije, ima i toga, naravno, ne kažem, ima i toga. Ali treba i znati ciljati. Si gledao što je Shroud na netu, na livestreamu, sjebo nekog sa aimbotom? Nemam pojma. Držio da aimbota, brate, lik. Shredder. Shredder. Tu smo bili, brate. Znam, ali ja nisam nešto pokupio. E, gdje je drop zona? Vamo. Kako ne mogu da naleti na pumpericu, trim u materi jeb. Daću ti automatsku sačmaru, ono što ti se sviđa i to sam skinao, ali daj mi, nađi mi triple take. A pa kurac, bolje da si mi rekao, obesit ću te ako nađeš triple take. Znaš kako lep skin za ovu pušku, Aco, da vidiš sada. Sad će Lucky Krabera da uzem. Gdje je dolazio? Vamo. Ovo je bliži, evo ga. Ima i vamo jedan. Ovo je bliži. Ajmo, idemo. Raštrkajte site da pokrijemo dva. Ma kad bude neko naleto na mene... A komu jebe materi, kako god okrenu neko naleti na nas. A šta ćemo se sad bojati? A što sad ideš na onog tamo, Vlačko? Pa mislio sam ovde da se razdvojimo. Ne, ja idem na ovo. Uzme ono. Ja sam našao mesto. Ja i ti imamo dogovor za loot. Da, ako je Krabber moj, ako je Mastiff tvoj. Ne, ako je Krabber moj, onda i ako je Mastiff moj. Shield. Ništa. Ja sam uzeo ono plavo špito. Ti, Aco, jesi našao drugi ovaj? Si našao drugi ovaj što pada? Nije još pao. Pa vamo je bio, ja sam ga bio, znači. Ima jedan, jedan ima vamo, a jedan pada vamo. Neće, majdje ljudi, uključujte. A šta si ti tu tražio, Aco? Šteko se, ako vam neko dođe da mogu da ga rešim. A, moram triple take da nađem. Evo energetska municija, reci mi da je triple take, molim te. I triple take! Kakav lik, evo gdje ode za ovom. Evo, pade kod nas. Moje. Evo ti ovdje torbice. Torba, brate, ju. Ajde, stvari, ajde, Aco, uzmi, ti nemaš ništa, ajde, uzmi. Nemaš ni shield, ne mi te skapala. Imam torbu plavu, evo ti. A, lac, ši mi kurac, onda. Svarno, evo ti tamo pred luta. Daj mi bar plavu. Ne znam šta je. Ja imam belu, jebi ga. Ajde, bre, vas dvoje da ga imam, šta se grlite tamo dok lutujete. Ja nemam shield, brate.
To je dobro zone. Kakvi sam ja bajmo, brate, nemam pancir. Evo ti automatska sačma raca. Gdje je, brate, daj. Ovo gore. Pazi, evo te, pazi. Samo da mu dam sačmar. Evo tebi ovo. Imaš tu i snajper i ovaj puta, ne znam ja koji, puta 4. Jebate. Odlično. Ajde idemo. Ajde, evo ti metko, ej. Ne, ne trebaju, ne trebaju mi. Dobro, ajde. Ajde, pa nema nikog plaćeg. Šta si ono bacio tamo plavo? Sačmar. Metko, ej. Ja sam mu dao sačmar od ima dečko, voli tu automatsku. Je lep skin, a? Plavi neki. Na vive. Vive, vive. Što, vamo bombardovanje, ovde bombardovanje. Tamo ne treba se ući. Mogli bi da im se umešamo, a? A, mogli bi, ja volim to. Još 40 staka. Ajde, tebi uvek neki kurac fali. Evo metkova, brate. Za šta? Za havoga. I pištolj nosi. Pa nemam drugo, brate. Brate, koliko je bilo pušaka i ti tako je. A šta da uzem R99? Što mu fali bolje od havoga? Ali ja nosim light municiju i alternatora, ono, evo te, automatski pištolj. Pričaj, brate, Remi, moj brat. Evo, shield plavi. Daj mi, gdje, daj mi leba, daj. Evo ti municija za pumpajicu. Meni ostavi light. Evo ti i ovdje. Ne, bre, moj. Kad bi našao sad R301, pevo bi, jebeš me, mate. Imam 480 light municije, Vlačko. Možemo nas dvojica da nađemo po R301 i da imamo. Imam i ja puno municije za njega, ali ne mogu da ga nađem. Naći ćemo ga. Svi ga jednom nađu. Ajmo dolje. Aco, ne kuckaj, kuckat ću te za krst. Evo, prekidam. Ova lutovana, brate. Ali nije nedavno već, uff, možda nađemo neku pušku, čuti. Automatski pištolj, o jebem ti seme. Evo dole nešto popadalo, stavi mi žutu municiju, imaš ih lom. To meni treba za triple take. A ili imaš ih lom, brate? A šta imam 40 metkova što sam našao sa njim? Evo, ne treba mi više. Daj ovo aci. Njemu uvek treba za havoka, baci to govno, uzmi pištolj, bolje. Pa imam pištolj drugi, pušku. Šta će ti onda havoka? Pa, šta će. Ajde, gledat ćemo da nađemo, zona. Boga mi još 4 skvada ostala, mi kurac opremljeni. Ništa, brate, nemaš. Ja sam u fullu opremljen. Ja samo da nađem longbow, brate, i rešim. A gdje sad, kad je ovde najgori loot, a tu je kraj zone? Još se čuje neko blizu. Ti, brate, k'o da zavisiš od te puške, jebate. Ej, čuo sam nekog blizu. Treba mi, bre, ta puška mi je ono sve. Ovamo je bila drop zona. Ajmo. Bila, lutovali. Jesu lutovali? A slušaj, ako kažem bila. Ajmo onda, bežmo. Ajde u zonu. U zoni smo mi u ovoj kući. Ja ćeš tu. Nemamo ništa ako nas napadnu, sačekaj. Evo ovdje unutra nešto. Lavi šlem. Daj mi, ja nemam. Evo ti. Evo vama je crko neki lik. E, vidim, možda ima nešto. On je zlito, on dobro. Sad ću ja da skeniram. Evo. Nemam ništa. Bežu. Čuo sam vrat. Ja. Ovo je AC iza nas. Eno ga shield plavi. Ovdje su se još klali. Ja od ovdje kuću. Aco, idi uzmi plavi shield. De? Tamo, okay. Ima li ga, bre, trip, ovaj, bre. Nema puška. Long bow, jeben. Klik. De? Zvrdane. Evo i mene gađa, brate. Evo ga vamo. De?
I mene neko gađa od gore, jebo mamu, u pičku, ja sam me sačekali, ne! Gdješ mu kućicu ovdje. Uđi. Gdje jac? Ja sam ušao u kuću, brate, ne mogu, mene neko gađa. Misli? Lizu su. Eno ga. O jebote, ali gađa. Ulaz u kuću. Kako da dođem kod vas? Nogama. Jebote. A, ovdje. Evo ga, evo ga, evo ga. Pusti ga. Pa sam ga odalamio odavde, brate. Leđa, miske, jebote. Leđa, leđa, leđa. Ne smije! Aaaa, kako likovi igraju, brate, mrš u pičku materinu. Se ušteko gore na kutiju, maj. Nismo imali loot, brate, realno. A, nismo imali kur. Što nisi za... Razneo je vrata. Što nisi ovo gubio što je meni gađao? Pa jesam gađao ga, ali ima, ne mogu mu skinuti, brate. Imam alternatora, jebote. Si otišao vamo na drugu stranu. Brate. Pa izjurio sam sa njim iz kuće, budalo. A ovaj ovamo što sam se ja peglo. E, drugi ti je došao s leđa, budalo, njega sam ja napao. Ali me ubio taj koji je ubio tebe onda. Šta sam dobio? Pa daj, mani, glupost, jebote. Juriš ovaj level za nešto bolje i ubiješ pa. Ja ću još samo ovu ubijest. Ubije dan sad. Redajte se svi kanal Remi 13 YouTube Remi Remi Remi. Samo Remi Remi, brat moj. Kjeb, te nas je ono govno pištolja i ovo govno dok se zagreje. Uzmi ovog gasovi, jacu. Miski, uzmi Gibraltara. Nemoj njega, brate, beži. Što? A nemoj. Neko ko me rupi. On nije tu, gde je on otišao sad? Ne znam, Miski. Otišao negdje nešto dobiti. Samo opušteno, brate, Remi, Remi, brate, Remi. Znači, Doom, reši. Gde si, brate? Viske, brate moj. Tu je, tu je. Znači ti si jump. Busted. Saka liko, jo, idu, gde mi. Treba pomoć, mogu da mu pomognu, zato što već imam pumparicu. Ne možeš sebi da pomogu. Ne drugi. Mađu, uštva je. Što si ti tako loše čuješ sad? Ja se ovdje rokam sa nekima. Ulazim. Ne, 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 ne. A je. Šupičku materinu. Oh, jebem ti igricu. Ma nemoj da me vi nervirate, kad sam umro, umro sam, brate. Pusti me. Jebem ti govna, ti jebem. Mrtva. Čim su te ubili? Šta imaju? An, pistol neki, ne znam nija šta radi. Bra. Uo sam ih. Gdje je drugi? Bravo, vladaj kreši. Doglik. Nije to sti. Iscima me jebe. Znam da je bio još jedan. Uzao sam tvoj banner, zvaćemo te odmah. Hvala. Bravo, vlada. Brati, troje, jedan me bije, jedan me gađa, ja gađam dobro, njih, brata, ne mogu da ih rešim, brate. Niko ti ne kaže ništa. Ti neko rekao nešto?
A brate, ne mogu kad me ubiju odmah, brate, ispane mi glupo, brate, u pičku. Dobro, pa šta, i nas ubiju milion puta, oj, oj. Nego ova skop na ovoj pušti sranje, brate, ništa ne vidim. Znaš šta ima Durin, da uzmem jedan rezervni sto i kad tako nešto da ga lomim, da ispraznim besa na njega. Uzmi moj pa ga lomi. Ne, te ustaje. Šalio sam. Ajmo gore. Da ga oživimo, a i tu je verovatno klanje. Pazi, ja te oživljavam. A... Ne bre mi da se na... Ja nemam helpa je. Pa, nemam ni ja ništa. Pa, ne možeš ti imati odmah na početku sve. Sad bi onda je skroz zlatan da bi pucao. Reku se stavljaj, brate. Tražim ti negde loot. Vamo preko. Samo mi Marko, ako već nađeš da iskočim, ako ne, ja ću skočit kod vas to negde. Nas iskači. Evo ti ovde, tvoja puška, dođi. Ja. Vamo, Aco. To, brate. E, čujem neko trči. Evo ti shield. To. Imaš pušku? Imam. Šta, sačmaru? Automatsko. Ajmo vam. Jel imaju ovi lutevi nešto, ne znate? Zazite gore sam. Gdje su materi njeveni? Ja sam zatvorio vrat. Ne, ali tu su negde bili. Viže su klali ovde. Ajmo unutra. Idemo unutra, miske. Vam. Leđa! Brzo. Drž ga bre tamo. Evo ga miske. Ne, jeba ću mamu, de. Ma ne možno, oko i mamu. Polako miske. A de je, jebem i mamu gore. Gore, na vrh. A drugi me roknu. Ne. A nemoj Vlado da ideš, daj da igramo. Dobre, Lačko je najbolji od igrova. A jebi ga, čekaj, odigo sam mrtvi level. Ne vidim samo šta sam dobio. Patku. Pa, solenu najverovatnije. Čekaj, stajem, da močem. Pičku u mrtvu materinu. Lakovac, duga je noć. Brate, ja i ti ne idem dok nam se ruke i oči ne osušaju. Pa dobro, ajde. Ali moram, ne sme ni onda ide. Ako on ode, onda propada. Poslije ćeš ti lepo čuješ, Aco. Molim. Poslije ćeš ti lepo da upališ share screen na Skype-u i onda ja da ti namjestim, to možemo ako Vlačko bude teo da pravi pauzu. I onda sve da ti objasnim kako da namjestiš ovo što ti se pojavljao na ekranu, kako da namjestiš ventilatore na grafičku i sve. E, čuo sam da možda menja boju, o slovo što sije. Da. Poslije ćemo kad imamo pravili pauzu, može? More. Da ti odmah namjestim sve i ovo ti je jako korisno što ti pokazuje na ekranu, je, znaš. Ma, uvijek pratiš temperature, brate, i sve. Veliki pozdrav za Johnny-a, brate mu. Svi raidaj na njihove kanale, svi. Može. Gde ćemo? Tam. Ili bolje ovdje. Vlačko, ti ne ideš na spavanje rano. Na što ko mi se spavao? Ajde, evo, stao. Jebo ti, igriš ti sve. A jebo ti, jedno večer možemo da igramo sva trojica. Ne to, nećemo to. Ne. O, vamo ih ima milion. Aj, vamo prvo. Skaču, produži. Vamo na ovo. Mislim da vamo nema niko. Mislim da možemo ovde. Naučio sam da plutam onako po igrici, mislim ono da letim daleko. Plutat ćeš ti u moravi. Da jezdiš.
Brate, nemoj da ideš iza mene, kupiš sve što ja hoću da skupim. Kako brate. Mogu da kupim tvoje ako idem iza tebe? Aj, zavis. Ne znam, brate, puška ispred mene, ja, nemam ništa. Mozambik. Jeben. Raspada. R301, Vlačko. Aaaa. Za nju dajem sve. To se bude blizu klali, brate. Pucu je triple take. Čisto vas znate. To je, evo ga, ja sam uzeo triple take. Daj, daću ti jednu, daću ti mašinku, ono što se ubrzava kad puca. Ajde. Evo ti. Bez čoka. Daći samo triple take. Evo ti metko iza njega. To je longbow, bre, aco. A, miske. A ti nećeš. R301. Znaš. Longbow je spod. Evo ti triple take ovaj čok. Nema on triple take, budalo. Šta je uzeo? A, longbow. Da, jebi ga još. Longbow. Daj na meni, brate. Daj mi pumparicu što puca evo. Sama, brate. Sama. Imaš pumparicu neko? Naravno, evo ti ovo. Može, evo ti. Ajde, baci prša. Ej, neko je pucao. Čekaj, brate! Pa evo ga ispred, kako da čekam? Pazi, evo ga iza, ispred nas. Ne! Jedan oko van. Bravo, moramo pomoći Vladu. Odo Vlado, baci da te ne ubije. Idemo u sledeći. Jebi se. Slomio sam mu shield. Mrtav je. Brate. Idemo ga liku ovde, vi se pucate. A čekaj, čekaj. Vlado, silazi. Evo health-a. Gde je lik, gde je lik? Evo ga, Marko je 20 minuta. A mrtav. Ja se njega moram zatvorenje vrata, ovi će me ubiti. A ne. Dolazi tebi, Vlađko, lik. Se derem ko kreten, jebo, mamu, pičku. A jebo, mater, evo ga napolje. Ovdje ispred, Vlađko. Ne, molim te, ubijem, molim te. Bravo. Što mene gledaš? Evo ga, lik. Evo ga, evo ga, Vlađo, Vlađo. A ne mogu, brate, ja long bowom pumpericu. Pa zašto long bowom, meti je drugo nešto. A nemam metko. Aj, daj, evo. Što si se odvojio, brate? Ko se odvojio, pored vas sam bio. Kako kad si bio dole, brate? Odmah ispod vas dole, odmah ispod vas. Sad kreću svađe. Ne, stajat ću u metar s tobom. Ovo je automatsku sačmar, u svih 8 metkova ga je promašio. Ajde, idi redu, bre. Jebo, mate. Evo, brate, moj. Sad ću mi to da rešim. Samo rejde, rej, daj. Gde se braćao nervoza? Brate, gađaj malo bolje, Arco, molim te. 8 metkova si promašio, svih sa sačmarom. Pa lik se kreće, brate, ne mogu da gađaš. Kreće si, ti stojiš u mjestu, promašuješ ga, on skače i pogađa te. I to ti ne govori da traži ti da skačeš okolo. Ja sam skakao, ali nisam mogu da ga iznavati. Pa ne mogu, brate, kad se brzo kreću igrači, ne možeš da ga snavataš nikako. Ma moram uzeti neku žgoljavu, ovu ću. Sad ću mi to da rešim. Vlaco, stvarno se uzbiljio. Bolje gađa. Ti jednu partiju odigraš ekstra, drugu ustreš, pa ako znaš da gađaš, znaš. Naučit ću, naučit ću. Giga, a gdje igrate? Ovdje u Ratko, a? Ovdje kod nas. Fore što si kad si skočio ti na njega sa tom automatskom, njemu je već bio skinut ceo shield, ja mu skinuo. Ja sam onom gore, brate, onaj što pušta gas. A nisam. Ili onaj što se klonio. Dobre, nema vjesna. Dobre je bilo, ajde. Nismo umreli odmah, mučili smo se. Mislim, mučili smo ih. Nije bilo dobro, ali nema vjesna. Biće bolje. Ovi idu tamo, na onaj. Evo ih.
Odmah ih treba pobiti, vrati. A da. A ovaj Giga... A doće, vrati. Ne unutra. Ćemo se koljeno. A da. Ajmo, vrati, nemo šta da izgubimo, vrati. Evo svi uđeš unutra. Udar, pa sam ga pukao, vrati. Bravo, vrati. Jedan je ušao ovdje unutra za kuparicu. Daj. Nisi si nokulo na lik. A udario sam ga jedan puta. Napadnite ga, mamu mu jebe mrt. To imao, braćo. Ajde, ajde, evo, imamo sam. Ajde, digni me, digni me. Ajde, dižem te, vlačko. Evo ja da sam ga rukama tu. Evo ga lik. Ne. Nema šanse. Evo ga još jedan. Pa daj, brate. Evo. Znači, mrtvi Mozambik, čekaj. Idu, beba, ne. Da sam pištolj imao, bolje bi prošao, pištolj. Oj, oj. E, Alco, moram ti pošaljem, taj jedan je miski. Ajde. Al ne on sad taj lepo, mislim. Ajde, bre, igre. Dobro, kad bude bilo. Giga, brate moj. A ova riba naša igra non stop s njom. Ima u klipu ko da smo se podelili. Re, mi ćemo zajedno, brate, ako budeš mogao. Svaki put Mozambik uzme. Miske! Miske, vrata, ajde. Mozambik i to još sa tri metka. A Mozambik... A on iz... On iz jedan ispali tri, on. Pa... A što mi smešno vam ovoj puzi do ovog... Ti ovog teo da šutneš noklju, ubiješ ga. Ovog pored. Strašno. Idemo opet među meso. Sad ću odmah grunem smoke, sve dode u pičku materinu. E, svako po jednu kutiju nek lutuje. Ajde, a šta će nađi, idem ja vamo na avion gore. Čuti, čuti, nemoj, gle šta ih je. Svako po jedno, a ima četiri kutije. To, ja sam našao sve šta ne treba. Ako tebi zapade, bravo, jebe mi ti, mamo. Taj je gotov, rešit ću ga ja. Evo ga ovdje. Pusti ga, pusti ga, pusti ga. Polako, metko je za mene. Evo ga, evo ga, evo. Ovdje. Imaš jedan. A da, ma ne možeš, brate, ne možeš. Kako tako gađa, nije mi jasan. Ja nađem, nije jasan, brate, stojiš u mjesto. Ga, ne mogu, gađa mi likovi s druge strane, još dvoje njegovih je bilo. Na koju foru me razjebu tako lako? A kako na koju foru, nemamo ništa, brate? Od svih mogućih kutija ja izaberem... Gde nema ništa. Da, a on nađe Havoka lika. A to mi je ti jedna pištolj naša. Aj, evo, te mora da ima neki cheat. Bruka je igreca, Giga. Samo, brate, trebaš znati igrati, brate. Veoma, jako je brza, brate. Jako je brza igrica, brate moji. Kida igrica. E! A? A gdje si ti, Vlad? A tu si. Nije te ubilo u igricu, pa sad to baci. No, ja ću šovu i ovdje, brate. Ajde, Miske. Što nam, Lado, to radiš? Ne mogu, brate, više, majke mi ceo dan. Iz noće sam došao, usto ujutru. Bio u Sombor ceo dan, baš sam umoran. Da legnem, brate, stvarno sam.
Miske, aj ti ne idemo dok ne izgori matična i sve. Ma, Miske sad, tapka pače. E, samo da nađem papuča, ladno mi za noge, sad ću ja brzo, tu sam ja. Gdje je ovaj misirac jebo te? Skači, našo se. Znao, Miki, brate moj. E, Miki, gdje si bacio ovu plastiku odavde, brate, što si zvuk? Od ovoga, djavola. Cigani! Kaže, cigani, stoj! Sedneš na moj. Gle, ja njega utara unutra, a mene napolje. No dobro, Bog da nekome uzme, tako to ide. To si ti vlačka. Aha. Sam ti iznenadio uklizivanje. Jesi, uzao sam ja ovog. Peacekeepera, ja. Mozambik. Ma jebem u kosti. Mošti mu jebem. Miski Mozambik. Sad ćeš takav nabiju godinu godinu. E, Miske, ali mogu da stavimo automatsko... Ne me bre, evo ti, Vlačko, evo ti ovo za wingmana, za longbow, ako nađeš longbow. Postiš. Ono što daje dodatni damage za headeru, poneći ti, ajde. Evo, ne pusim. Ima mjesta. Mista. Jeli, Miske, mogu da stavim kad streamam ovako automatsku to cenzuru, kad psuješ? Napušiš mi se kurca i ti cenzura. A, ozbiljno te pitam, brat. Ne, moje psovanje nije izmišljena cenzura za moje psovanje. Iznačukam ti ga mečetima. Nula metka. Daj bro vam municiju za pumparicu, čoveč. Nemam ja, ne koristim pumparicu. Treba mi, ja ne ovaj Mozambik. Čakaj bre. Nisam pokupio Mozambik, samo sam ga našao. Našao sam Miljana. Enoga lik. Udri ga. Desnica. Aj, idem na sve ili ništa. Čekajte mene, ja sam najjači. Više ništa nego sve. Mislim da ajde. Ajmo ovdje kanapom, ej, ajte dole kanapom da odemo gore. Evo nas gore smo. Ja idem odavde. Ja idem kanap. Likovi imaju municu. Municiju s onim zelenim metkoj. Junicu. Juniciju. Ja sam Justicije, Cezar. Evo ti triple tech ovde, sa municijom i evo ovde. I bez municije. Puno municije ima. Ja ću ga uzmem. A, već ga pare. Možda, ako stigneš prije mene. E, sada uze onog smrada, a nije. A ja sad ovde u zatvoren prostor da radim, ne, nanosi mi nervozu. Čuj njega, ne. Jeste vi stvarno vidjeli lika ili se šalite? Ne znam, mislim, tu se priviđa naš. Možda. Žena drogama. Bote, ali zašto sve? Koji će vam moj toliko luta? Ajmo ovdje gore, hoćemo u klanicu. Jedno ima. Hoćemo kod Matijevića. Zavisi koje smo životinje. Kaže, hoćeš sad da ti odsečem uši i da Matijeviću da napravi paštetu. Od Đoletovih može 5 paketa da se napravi. Od jednog uvjeta. Pa kad mu ovo ima 4 kile. O, Boga na, ne, pravi komad. Bukvalno pratimo ove što su išli ispred nas. Jednog lika. A, eto ga. Čemo da napademo? Nema. Ajmo. Ajmo. Aj bre ovo bacio. On je bacio, još malo. Uuu, val me razio. Kura. Valio me. Aj čekajte malo, mora se sakrijem, ne vidi. Ako si nam ti jedina nada, onda se možemo jebati. On prođe pored mene, vidi. Čuti bre. Uđi, e tu. Hvala. Valjda ćete dići. Mene ćeš sigurno dići.
Pa dižem nekoga, brate. Nema. Pazi, lik dolazi. A ja šta radim, mora se na healem, brate. Evo ga lik. Da, nas... Pa čekaj malo. Sa sačmarom na daljinu. A ja šta radim? A ne ti, ne bolaj. Pazi, vlada, sad će ući. Evo ih, idu gore. Pazi, vlada, gore su. Dobro, ovo si pametno odradio. Gde je usta ga jebem? A jebot ispred tebe. Voda, jedna me čeka gore, brate, ovo je smešno. A taj što je bio gore, bio je iza tebe. Znači, bukvalno dupe uz dupe. A jebem, nisam ugledao navada. Jebem ti krv! Mlade rode. Sa leukemijom. Aj, cenzuriš i to. Piip! Hoćeš opet da te zovem javno keba? Ne. Gađe, onda gađe bolje. Hoću. Inače si Sinan Sakić. E, stišu mi oni kablovi od ovoga bre, kako se zove? Čekaj mi. Mutiraj se pa kad se setiš. Mikserovi kablovi mi stižu za grafičku u ponedeljak. Kaki kablovi? Mikserovi. Šta će ti kablovi od miksera za kabli za ovu? Hoće mi bude lepo, a ne da mi bude onako ciganski. Pogled sad kako mi je, po ovoj sramot. Pogled, aj samo, molim te, samo pogled. Pogled miske. Pa ružno, brate, ko cigan, neko dođe i vidi, puh jebe. Sad kad stavim miksere kablove, pa bude sve plavo-belo, pa bude bre sve ono, udri me da vrištim. Tebi kućište otvoreno? Pa ja sam ostavio otvoreno zbog kablova, ako stavim staklo, iskrim te kablove skroz. To ti je loše, gubiš protok vazduha. Ajde bre. A dobro, sad kad stavim miksere kablove, bit će ekstra. Ajde jebote taj mikser, kogoda je ta žena. Usta te polela. Kako ti kažeš ono, a nije, kako ide? Kako to nego nije, šta? Šta, nije šija nego vrat. Debelo, kako kažeš ono si? A, nije debelo. Joj, joj. Ej jebote. Za malo da nađem bombu jednu, znaš? Nebija. Kao možda smo sami, a možda i nismo. Izvini, evo ti bomba. Bide pesma, a ja sam počeo da lutam. Više ne znam. Upucaj ga u vrat, da čuti. U vratne žile. Sve imam za longbow, brate, samo longbow ga nema, brate. Ništa, ajmo gore, svejedno nemamo ništa. Oho. Taruse. Gdje? Ja, ako vidim ovo mjesto, poraća mi se. Ovdje je neko bio. A jok, da li je? Evo ga sljedeći iz aviona. Evo i pored nas, ljudi. Vamo se gađi. Evo ga. Ubite ga, jebo. Gdje je unutra? A da, znam gdje odiš. Evo ga. Ja pratim iz srca. Brate, Vlado, gdje si otišao? Evo ga ovdje, brate. Gdje ste vi? Evo ga dole, lik. Vlado, ajmo gore. Ja, ti. Jebote. Evo, dolazim, ajde, šta kukaš? Ko te gađaš? Lik bez pištolja, brate. Pa i ova je bio bez pištolja. Šta miš da bi mi bili živi da imao ih kamenčak? Realno.
Jebo mater. Ko za prvi put igra. Evo lik ovde kod mene, baca bombu, evo ga ovde. Al zašto nema ništa? Ne, evo ga lik ovde. Jedan okovan. I ja sam okovan. Pa da, evo ga jedan desno, desno. Evo ga ovde, Vlado, leđa. Evo ga ovde kod... A, jebem ti mamu, ja. O, brato, dakle, pičeš. Glo, jedan, dva, tri, šta je ovo? Ma da. Nemoguće se, brate, nervira me. Dobri, znači. A, nervira ti kad si izgubljen. Ajde, bro, beš. Voli me kurac, onda ni nemo, ja ću, ja te molim. Mi igramo, mi igramo. Ja sam rekao još ovo, neću još ovo. A, nemo. Moliš, bro. Pa, glo, ja sam opasan lik. Miske, ja i ti igramo, brate moji. Brate moji zarečeni. Pa je sad ovo. Najmanje damage-a si nano i ti si ljud. Samo minut. Miske, je sto, a? Ja ću sam smrt do sada. I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. Samo reci ide, miske. Misirac. Gde da ide? Okej. Okay. Probaj da stupiš u kontakt s ovim. Pom. Šta se ne radiš ti? Pa ti zna... E, Vlada tu još? Nemam. Mislim da je jesno. Vlada, gde si? Znači ko? A tu je brego redan. Samo čuti. Hoću da ga ugovaram, ali... Ne znaš mi sirac. Zato što brat on jedini ubija u pojam, brate. Ne možeš ti da igraš, brate, jer govoriš ne valja ovo, ne valja ono. Čemo da idemo ovog majmana spašamo. Jeli mi si? Wait. Kako malo skida ova puška nova, jebot? A glupost je dok se ubrza. Šta je ovaj Marko i što je Marko, ne zna ni on. Gađe, da li se uopšte s njim gađe, ne znam. Ne znam, ja vam brate. A, evo automatska pumparica na metku. Jesi treba oni zeleni metkovi što su nacrtani metkovi na metkovima? Something good there.
Ja sam uzal smrad, brate, onog smrdu. Ako nešto bude, upadnem u kuću, miniramo i stara taktika, brate. Smireno i čekam. Mnogo smo napeti, brate, kad igramo, to nam ne valja. Ma ja nisam. Evo, brate, Vladu, samo da nokoju. Oj, toj, idi bre, kurac. Ne valja mu ovo, ne valja ono, nemoš ti tako, brate. Sad kad te čuje, kad streamuješ. Ma nek me čuje, ja, brate, kažem istinu, ja ne bižem u to. Mnogo, brate, veliki tempo, brate, nije tempo, nego sve, ajde, diže se velika panika bez veze, brate. Dobro, i ti znaš pošteno da usereš ako ćemo realno. A, znam. Da, baš zbog toga, njega nukov je utrošen da ga spasim i ja mogu se pozdraviti. Ako ima torba negde, bilo bi dobro. Pazi, bolje ti je da preživiš i da uzmeš banner nego da uletiš i da umreš. Neko je tu s nama. Evo ga lika. Tako je, ovo je Marko. A ne, evo njih troje. Brate, probaj se kriješ malo. Krijem se. Možete ih ubiti, glupi su ko kurac, brate. Ovako, okej, okay, samo ovako. Ček, proću da ja dođem do vas gore. Ajde, ja ću se otvoriti, brate. Evo ga lik prilaz. Smoko je mene, maje, sramota. Ajde bre, kreten, glupi se, ja ističem, kom majmu se ističem, gde ću ističem? Oh, bože dragi. Dobro. Polako bre. Šta ti je to sub, Miki, majki? Ne uzimaj tog smrdljivog bre. Velika je meta, ne radi ništa. Dobro. Big things are coming for us. Šta ti znači da je to sub 76, brate? E, ja sam nisam uzmem ovo za healovanje uz ovaj, nisam ni pratio. E, ko si, brate, ti full youtuber je od? Pazi, idemo ovdje. Ja nađem skup. Samo treba da vičemo kako kad nekoga neko napadne i to je to da se pomaže. Hoće da vidim vam unutra da li ima nešto. A, ima nešto. Ja dolazim po tebi. Mozambik. Brate, kaže, imaš kuraca. U fullu si opranja, brate. Duvaj ga mi.
treba munja met koji lovi naranđast. Naranđast, jel imaš naranđast? Ima, ima ovdje, sam bacio. Moj bacati jebis. Evo doneću, hajde. Evo mi za tebe. Evo. Evo ti za sačmaru, ako ti treba. A ne, ja sačmaru. Evo, nađem ono po jedan put što pucam na ciju. Pa ta je najbolja, ona Eva je govna. Pa da, zato, ali ne mogu je naći. I torbu kao je našao, maj. Ovaj naš je sve ovdje luto. Ne znam je li vama bio, brate. Ne znam, brate. Evo ti ovdje naravno da se metko. Meni treba onaj R301. Kako ne mogu naći torbu nekom, ne vidim. Pičko mater. Evo je pumparica ona automatska, jaaa, gdje je ona s jednim što puca u pičku man. Ja ako nađem zvaću ti. Aj molim ti. Ovdje se roka i vacu. Stiže. Gdje ste vi od mene u pizdim materi. Čekajte me, jebo moj. Vamo su levo, ne, vamo su levo od nas. Evo ti automatska sačmara ako ti treba. Neću, dve sam prošao. Brate, žao mi samo metko, što ne mogu da uzem, nemam toru. To neko zvao nekoga. Ma da, to je neko zvao nekoga, eto ga, pored nas ovaj. Da, levo vam. Ćemo idemo tamo, a? Čekaj, ću bih na ulazu u ring. Reci, prekino sam ovaj. Sad će Plačko da se vrati, vidjet ćeš. Šta sam? Ništa, htio sam da izđem, pa eto. Ajmo ih vrati. To onaj ne vidi. Al tu negde? Da, otišao okolo ja mislim. Usta ga mrtva jebe. Tu je bio negdje, jebem ga ne vidio. Uf, evo ga. To mrtav. Kako sam ga nabor revolverom, a? Svaka ti čas, brate. Kako nema, evo ima torbu, to brate. Jo, koji pumparic? Ovaj majmun mi uzem, ajde. Lek mi uze pumparicu ispred nosa. Viš, tako i nas sačekaju 3 na 1. Nas nikad ne napadnu kao ceo skvad, razumeš? Nego mi izletimo jedan po jedan, a nije kontaš? Ja moram se nahiram. Ne, evo ga šijan iza mene. Gdje? Gađa me sad. Gdje? Ne znam, pukao u mene, brad. Ima triple D. Gdje? Označi ga. Evo ga. Koliko ih ima u pičku materinu? Sedi. A, nokova mi, ne mogu. Evo ti ovdje, man. Sad ću doći da te digne, pazi se, sakri se. Ne, vrat, koga ubio?
Nisi tebe, dolazi sad, sačekaj minut. A joj, tu su svi, brate. A, nemam pušku. Ne mogu. Probat ću da se uštekam, da vrlo nešto doradim ako mogu odbriti. To je ceo skvar tu. A ova zove! O, ja me traži. Bacio sam bomba dolje, bro. Ulti, bravo. To ti možda izvuče. Da, ja ću stići da vam uzmem pinere. Da idem da uzem, a? Aj, probaj. A bombardovanje, sad ću. Možeš i odmah da nas zoveš tu. Evo je zona, brate. Sad. Zovi me u zonu, slobodno. Ma ne lutuj. Neću lutam, teo sam da uzem i njegov... Pa nesuš. Iskulirim, ali vidite. A što stojiš u zoni u nešto, brate? Evo zašto stojim, pusti me, brate. A jebem ga jaco. Ajde, brate. Teo sam i njega da dignem, brate. Pa to nije njegova kutija. A jebi ga, nisam ni znao, brate. Ko vidje, ajde. Reci. Okay. Vlada, recimo, Vlada ušao, brate, na live, gleda. Daj zove ga da igra. Ajde, Vlado. A neće, čopek. Možda gleda live, a ne možda igra, ma sramota. Ovdje se ponjaču. Izašli smo, jevajte kogu dale. Kako su imali naoružanje bolje, jebe mi mater. A imali, a imao pištolj samo. Evo ga, tu je. To ću da ga zove. Kaže, Vlada, umirem ću probudim dete, kaže. Šmezi, kao. Zove ga da dođe. Kretan, ludi. Šaljeni smo i liće, one. Na smenje. Ode čao za kilovanje. This match is going to be extravagant, that's it. Haha, se ludac. Ti ga zoveš na live, brat. Kaže, sad će miske opet Mozambik, ali čitaš komentar? Čitam. Daj da ga blokiram u komentare, jevi. Kaže, amo dođi. Ajde, sad ćemo vidjeti da im jebimo matu. Ovaj čopo odskače. Kam? Jump. Tako mu se razerujem, John. Čuj njega kasnije ako se ne uspavam, kakav lik. Mu se odigra sad, brate, pa kad mu se baš prispava da ne može noće gleda, ovdje legne. Kakav ludaj. Ha. I od jedan igrate, brate. Do jedan, ja kažem njemu da igramo, da ga navučem da dođe. Brate, pa čuo te, nemoj tako govoriti. Pa znam, zato i kažem. Brate, idemo... O, evo ih već likovi, beži! Beži na drugu stranu, tako. Brate, lik iza mene, moram ga gađati. Pa da, ovo je već ima devuši, pa da. Ne. Mene na okovo lik. Sad će mi ubit. Majde, ovo je glupost, brata, tigrica. Glo, lik, mene na okoj vidi tebe i tebe dovrši. Ovo je naš, gle, krije se, lik. Bacim u bombu, ovo. Nije, on će mene dudari. Ja sam izdašao, hoćemo izaći, igram. Ma izađi, brate, ovo je smešno, brate.
Pa ne možeš, brate, uzmo loot pre nas, mi možda dugamo u prsu samo. Jebika, zajebana situacija. Ovde se drogiram vodom, jebika. Nema kama pod stečajem, ne idu primenja, jebika. Rastemo lagano. Jebem ti dan, jebem ti noć, jebem ti kuti. Koga ti zaberem, brate, je više u pičku mater. Uzao sam smrada, on me jedini može zaštiti. No, ovdje heroj ne znaš koji je gori materi mi jebem, šta će im skillovi pizda i materi na usrana. Eto više kreteni. Brate, live vam na YouTube već 2 sata i 6 minuta. I koliko imaš gledalca? 2.5? Pa nije, uvijek mi se menja 4, 5, 3, 2, 1, pa ni 1, pa opet 3, pa opet 4 i tako. To je lepo. Znaš što uvek on dobije da skače? To je dobro. Odvoj se od njega. Aj, molim te sad, pazi nekako da probamo malo da igramo jer vidim. A, brate, probavam. Ne mogu kad nemam oružje, malo primao samo pištolj, ajde do pičku mater. Ide ceo tim iza vas. Nema veze. Ja odo na drugu stranu, vidi ti. Tu kod tebe sletela dvojica. A da, bude i mame krepale. Ja sam minirao ovo s mradom, brate, pa ko će nek izvoli. Ne, bombu mi ubacili. Brate, pomagaj ako Boga znaš. Čekaj, ja ovdje gađam jedno, kako je ti pomogu? Ko te gađa, gdje? Nokon sam. A ne mogu, brate, imao sam malo tijela, to je sramota, jebote. Polako, pazi. Pa, gdje imam pištolj, Adson? A nemoj, brate, pa ja nisam ni pištolj, imao sam neko u gađu. Gađir! Kako igraju, brate? Bek, bek, bek! Ma, nemoš, ovo je retar. Dobro, skuler je malo bić, kad ćemo odigrat lepo, ovako. Jebao sam i majku usta! Piiiip! Markana, ti liš od idemo da skitamo nek' da? Naćemo automatski pištolj. Ić. Daj jednom na početku, ludana, daj jednom samo, mamu ti jebem usta. Tako smo sreće. Ićemo. Brate, samo pumparicu kad bi našao, evo već 3 gama, 4 nemogu pumparicu naći. Meni ovaj smrda najbolje, jebeš mi se. Svi do ovaj lig, 79 level, a 19 skill-a s ovim.
Gde da idem? Tamo u cigan malu ili? Ja ovdje u cigan malu, ti kako hoćeš. Evo ide jedan tim. Ajmo vamo, brate. Gle ovo, brate, ne veze, lute koliko stigneš, brate. Aj, jebo, mater, pizda. To imam pumparicu u pomoću. To, nokovali smo jednog, brate, to. Evo ga šijan. Ja sam noko još jedno. Bravo. Doći ste u kuću, ja sam sve minirao, bro. To neko mrtav je noko. Ja noko u jednog. Aj polako. Ej, ovog napada, eno ga treći. Ajmo, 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 ajmo. Where is he? Where is he? Where is he? A glupander ne zna da ga označi. Aaaa, mene loko! Aaaa, ubio sam ga, ej! Revive, please! Revive! Evo diže mene, diću ja tebe. Ubio sam tvoje, ej! Ma svaka ti čast, brate, ali kako je puko, prvi put odmah me sjebao, brate. Aj, a nemam za healovanje, ne. Ovo je lepo krenulo. Brate, nemam ni za healovanje ništa. E, čao, brate, već se ga lutali. Ajmo gore, mi ćemo ovdje u ovu kuću. Daj, komu je sve uzeo? Ovaj usle slično nije. Gle, meni izbaci iz igrice. E, pa daj, nemoj sad kad je ovakva partija. E, stvarno? Jok, lažem te, brate. A daj, brate, šta je da radim sad? Evo, bacam sve izgledim ja. Ajde. Jebo, mater, koja partija. A znam kako je meni tako otkrenuo sve u skurac, odmah ti izbog. Ono u pičku, sad ću polomiti cijel kompjuter. Moram napraviti neki video tako da obrukam te što pravete ovaj Apex, brate, samo zbog toga što izbacu. Izbacite, zapucati i cijel ekran i samo iz igrice, brate. U sred game. Sranje ovoj. Šta ti reći, moj? Šta ti vidi izvijem? Ja naručio kablo za grafičku. Što će? Prvi put naćem oružje, od početka igram kako treba. Ovako sam isto naručio. A pa lako bit će, to tako uvijek ide, vrate, kad treba da igraš. Kad ide lepo, ono te šljusne napalje, vrate. Jebika. Ja sam napio ove vode, vrate, ovdje je cijelo balon. Samo zdravo, samo vodu. Čiji je te ono profil, koja je na Jelena? Gledam ko je iskulirao, rekao daj pusti me bre kako piće bre, gledam ko me zove na piće, ko si ti bre, rekao pusti me da igra. Kako je ljudi, ti kažeš mi Marko, da nisam pisao Marko. Ko zna šta bi ja pisao? Majke mu, ne znam ko je to. Ne poznate mi se. Ajde, ti ulazi u igrec, šta? Evo nešto sere, da restartujem Origin, mamu mu jebem. Evo ti Origin, dete ti jebem, evo ti. A kad izlaze novi ovi Heroical? Ja ću ga kupim i ovog šuklonira, brat, samo da skupim pare. Evo idem da kupim neki skin za pušku. Za pumpu, moju najbolju pumpu. S 1200, i to kurac. E, mogu ovdje da skupim.
Ali ja imam ovaj već neki skin. Ne, ja treba da, da kupim neki skin za pumparicu, ti už. Nema veze. Ja ću ovo što healuje, brate, da možda se nahilam. Ajde, zove. Koga? A mene. Ti nisi u... Pa nisam, sam restartuo igricu. Evo sad ću. A jebem ti materi slušnicu. Kako ne znam, tako dođe bojan, pa mi se ovo zjebe ovdje. Čekaj, brate. Što meni ušlo? Meni ušlo igrac, ja mislio si ti tu je, da si sam. Šta je gori? Zvao sam te. Šta gori? Šta je da puliš, 15%. A šta gori, Marko, šta si rekao? Ko pivnic. Šta, šta vam idemo pić? Čekaj, nešto mi mogla prihvatiti. Zvat ću, ja te ne vidim. Zove se sigurno. Što tako bi... Ajde, zove me sad. Bio sam na veku. Evo. Jel, ja ću za... Pa sam za 750 dana. Evo. Ubili si. Ne mogu da prihvatim uopšte. Kako? A gdje je to? U gradsku profaniju očicu. Sa ekipom tamo. Evo, šalim ti zahtje. Evo. To sam. Evo sam ready. Evo te dvoje ubijem, izbaci me, pa jebem ti, mamu, pičku. To ona jeo. Da, smijel sam bio. Sami? A ne, ona je jako. U čovječe cijela ćelija je stara, našla 40 stara. Skupim se. Tako reci. I ona je bila, platiš u kada uvijek na kući. Nije bilo valo mjesto. Sada će biti bolje, miske moji. Tako se zove, ne biš. Big Dings are coming for us. Grapple locked and loaded. Ovo je crnka par plana. Šta je roba, a? Pa da, sviđa neće da uzaš nekog deda da mi šalje poruku. Kaka riba je. Stari je ona dosta. Nećeš u kuru. Stari na kuru. Treba ti za ovaj. Ne treba. Nisam ja bolen. Kad budiš izašao, ja. Gde si Remi, brate, ne spavaš još ponoće, brate moji? Miske, skači. Si tu, Mise? Mise, Mise, Miske. Ti sirac? Alo, bre. Beba majmo. Ti si glavni, brate. Gde si bio? Da uzim nešto jedno. Ja očem grlja da sad je kulen i šunku. A joj brate, baš tu unutra idu ovi. Upadaj brate, pa šta nam Bog da. Bombe, bombe, beži, beži. Jedan okolan, gdje je drugi? Ne znam, ja se healujem, brate. Nemam ništa, brate. A polako mi sire. Evo ovaj što puzi. Tu je ušao unutra.
Evo dole sam spawn. Ja sam imam sniper, brate, ali ne vezi. Imam triple tech. Nemo što do, ajde, jebem ti mamu. Blokirao vrata, jebem mu mamu ja. A nema ništa. Paz, evo ga njego. Bravo, ostani, ostani unutra. Zatvorit ću vrata ovako, dođe odavde, da. Još neko je tu s nama, co? Dobro, znam, ceo tim je tu, ostani unutra. Nemam helta, brate, moram nešto... Dođi vam, dođi unutra ovde, dođi ovde unutra. Kako napolje izašlo ovo? Čučnu i ćošak negde. Ovog našeg ubijaju. Ma boli me kurac. Come here, come here, inside. Gdje ga gađe? Ma gledaj, evo ga lik dole. Kako da vam pomognemo, brate? Ima neko kod nas. Beži unutra, beži nazad, jebe mi se za njega, beži. Ne, ali gađa, brate, jebo mat. A gore na brdo, brate, ovde. Hvala, ređa me, da. Ima neko unutra s nama. Evo ga ovde. Nema niko, brate, ali jebem im kevu šta im radi. Taj lik nas gađa. Nam, taj nam lik jebe. Ali imaš neko sa njim? Evo ga, beži vamo. Da be, acu, nemam ja, jebi ga. Municije. Nemoš, evo idu kama, čekamo ih unutra, čuješ? Znam, samo da se nahjelujem, brate. Ajde. Dođi u ovu prostoriju, ej. Pa sam ih rešio, brate, ju šta sam im uradio. Dođi vamo. Evo, brate, sreća pa imam ovu što healuje, brate. Da nemamo davno bi mi bili pokojnici. Ovaj naš je gotovi, bolj me ovo neka. Ja ih čekam iza vrata. I ako siđu tu dole, sakri se negde. Imam ovaj... Samo se sakriću. Triple tech imam i imam... 24 metka. Tu je neko. Noka, bravo. Noka, još jedan je tamo, pazi, otvori vrata. Idi okolo, idi okolo, ja ovdje stojim. Idem okolo. Ovaj ga diže, diže ga. Idi, idi, mene hoće da roka. A ne mogu od ovog majmora da uđe. A jebi se. To, nokao sam ga. Nema metkoje. Volim te, završi ga. Beži, beži, oživljavam tam tebe, beži. Jo, jebe mu mati, malo pali mrtav, dvojih je. Jo, ovaj sam ubio 170 kilo. A jebe mu ja mater, bre. A jebi ga, ne mogu sve rešiti. Imam triple tech, on puca ko kurac. Doing, pa doing. Vreme ne koči, brate, igrica, to malo nekad na vreme možda secne i to je to. Kako si ti me? Nikako. Oči. Što mi spavaš, nisi još spavat, nego ti djavo ne da mir. Kak si ti oči, zaspaćeš tu. Idi lezi tamo kod mene, ja te probudim to da vrši. Sad će još malo kaj idemo. Pa ćeš sam ti ono idem? Što došlo da me gledaš, bolje idi kući spavaj. Spavaj tu. Spavaj tu što spavaj. Idi lezi. Kako se vidio? Si tu, Remi? Čumene, Remi. Miske?
Puče. Samo si trebao da bežeš dok se ja ne oživim sam jer sam imao zlatni štit. Da ga odvučeš. Ubio bi ga ja. Kažem ti beži, ti skačeš. Meni je malo falilo da ga ubijem. Da si imao bar još dva metka, pa ajde. Sviđa mi se ovako kad nas krene, dobro je. Ma baš nas ide u tri pičke materi. Dobro, šta ima vezi. Ja znam šta ćeš. Ne znam, niti mi boli kurac. Jebi se. Skoči negdje, jebem. Idemo ovdje, a? Ide tim, ja odam ovdje. Bravo, majmun. Nemam ništa. Tebe gađa. Ima neki, daj mi pištolj bar neki, mi ćeo. Ja mi imam samo pušku. Dobar, ne vidi. Gdje će? Tu je naš protočo sve. Uja. Ko je to? A jebi se što... Neko dolazi, nema se, pazi. Nas, mene neko gađa. Ne vidimo dakle. Evo ga ovdje u kući će mi ući. Ko je? Tebe nokoli, nekoga su nokoli. Ne. Aj pomagaj, uđi ovdje da sam jako može, brate. Jesi u gužvi? Dok. A jebi se, pa liči. Ubio sam likušu, ima onu pumparicu moju, to! To, brate, to! Brate, znači, ko da si mi dao... To mi reci, brate, spasio sam sam sebi. Kako sam mi odrešio, brate? Gle, pumparica, brate, vatrena neka. Ne. Važi. Pumparica moja ljubav, brate. Ovo što sam ja ubio, ona je bila zadnja u timu, a? Odaj ovdje. Imam dve pumparice, brate. Dođi vamo, možda ti treba nešto od mene, imam pun stvar. Gle ovo, evo ti ovdje. Ti si nevidljiva, mlad. Samo pred nos metkovi, jes! Ima malo health ovaj. Come health, come health. Come health. Co, triple take. Uzo sam, jes. Ne. Za malo, brate, da se rešim ove pumparice, moje lepe. Uzo sam triple take. Imam neki optički okej na njej. Znači, treba... Municija za sačmaru. Treba meni, evo imam... Ti, evo ti iza. Aco. Dobro, ti treba... ti treba naranđa si metkoj. Meni treba za triple take metkoj, imam 5 komada. To nemam.
Okej, okay, ako bude. Bacio si naravno da se metka. Ja? Da, iza, ili ti ovo je bacio. Znaš kakvu pumparicu imam sa skinom koja je vatra onako ide kao kod njega? Kaže da to sam ja, prazno postine, bravo, a co tako se igra? A dobro, ovo nam je tako naišlo. Sviđa mi se što sam... Evo ih vamo. Okej. Okay. Ko tebe level 2, a? Ču. Toru. Stižem, ja nemam uopšte pancer. Mislim, imam ako da ga nemam. Zapucalo mi, izbacio me iz igrice, ne! English. Izbacio me, izbacilo me iz igrice. Jebamo. A ovo je sramota, brate, Apex. Jebem ti kovača koji je nakovao ovu igricu. Čekaj, vrati. Do you speak English? Aj, evo mater, pizdu više. E, posao ti jebe, mrtvi ti jebe. Mršu u pičku, mater. Ti familiju ti jebe. Miske, a što mi onako sad počeo ovaj live, onako ide pa secne, ide pa secne. Nemoš, evo idu kamo, čekamo ih unutra, čuješ? Možda ti se pre... Ma ugasi stream da možemo digao, možda ti se preopteretio rano. Sad ću vidjeti. Svarno, live vam vrate 2,5 sata. Ljudi, šta vam kažem, počeo svim da zeza, vidimo se ljudi do sljedećeg live-a sutra, vidimo se, vapi.